novi video. Kao što vidite, danas nismo same. Ovako, ovo su moje dve najbolje drugarice. Ovo su moje dve najbolje drugarice. Ajde, ime? Ja sam Ksenija. Ja sam Ana. Ja sam Kristina. Zvana Kikica. Ja sam Alana. Zvana Joks. Tako da ćemo danas raditi jedan novi challenge koji se zove... Kako se zove? Trne rukavice? Da. Ovako, sad ćemo da vam objasnimo pravila. Ja i Nađa igramo zimi za mizu, da vidimo koja će pobedi, koja pobedi. Ovako, prvo da kažemo. Mi ćemo malo više da se smijemo. Da. Ovo je moj tim, ovo je Nađin tim. Mi smo još, da. Like za nas. I mi ćemo se takmičiti jedne protiv drugih. Ja i Nađa igramo zimi za mizu. Ako na... Ajde da vidimo, ajde da igramo zimi za mizu. Zimi za mizu. Pobedila sam. Moj tim izlači s kim će, protiv koga će da igram. I ova me izvuci protiv koga ćeš da igraš. Ana, tako sam znala. Izvuci protiv koga ćeš da igraš. Ne pojete mene, ne. Ne. Ne, ne, ne. I meni Ksenija. Ok. Možemo da... Slušajte sad. Ja igram protiv Ksenije. Prva runda. Koja pobedi, to jest, posle 30 sekundi, koja bude, na koja bude ostalo da udara. Čuči, je pobedila! Je pobedila. Sve ćete ukapirati, da vam ne objašnjamo sad 100 dan, vjerovatno nećete da razumete. Sad ćemo da krenemo, pa čitim pobedim. Moj. Onaj protivnički koji izgubim je nadrljao. Vidjet ćete zašto. One će sad igrati zimi za mizum, da vidimo koja će prava početi da udara. Zimi za mizum. Baš sam znala. Ajde, mi ćemo... Čekajte, kreće vreme. Čekaj! 3, 4, sad. Jebo to baš i ne. Ajde, Jovana! Da. Šta radim? Pa gdje ti znamo? Pa vi, one znaju da igre. Ajde igre. Ne znamo, mi smo... Šta smo? Ano, daraj. Još 10 sekundi. Jovana! Ano! E, e, to sad... Da. Pa šta ćeš kad si to znao? Slušajte sad!
Nije poznajem. Ja znam. Mogu da obrije su. Ja, svako od nas. Ima neko svako od nas će svako staviti tanji šlagu na glas. Od sad ti mi. Tako da stavimo. Znači mi. Ne. Svako od nas vam. A moj. Ja. Pazi. Nađa 10 sekunde. Aj ti. Bicikle. Ađa, uđa drugi. Ja ovo mrštim. Ja, pazi ti šta vam spremamo torticu. Ađa, ti da ne torticu. Dobro, dosta, Anđela. Svarno, dosta. Jedan, Danje. Pazi, sad sve ispalo. Ne poznajem. Ne poznajem. Aj, pa. Vidite kako lijepo ukrašavam, to samo za vas. Ova je za Ksenija. Treba će. Se može Marina pa se uze. Ne. Može, Ani, spreti. Ovo je za Nađanu, ono ko za... Dosta. Čekam, ono ružno. Dosta. Anđela, ti ima previše. Ne, pretrpa to je došla. Ani, Kikice, ko će šlag? O, čao, čao, čao. O, čao, čao, čao. Čao, čao, čao. Ajde, Ana. Čao, čao. Šlag. Ksenija. Možeš, Ksenija. Ne. Ajde. Ne, ona ću da... Hoćeš ti, mogu je da ja. Ne! Sve. Ne, što ću? Mi smo... Ne, ne, mi smo... Mi smo tim. Ti. Ja. Ja. Tri. Ove. Tri. Sam. Ovako. Ova igra se loše završila po moj tim. I po naši isto po jednu igra se krivo. Biće. Revanš. Biće revanš, da. Mislim, ja... Neko su se obrisali, neko nisu nisu naš... Vidite kako nisu te, oni su nas ubrali. Kosa, najviše, užas. Ulepljeno mi. Gravi, ti su ono najbolji kosa. Šta sad? Ana! Ana bila na podu! Ana, duh! Ja obrisala ovo, sad ti mi sad kaže da je bila na podu. Pa, brate, ona mi usta bila. Ja je bila. Moju majicu. Vidite, Ksenija, molim vas. Praćite mi odeću. Hoću. Hoćemo. Šta? Imaš, imaš malo ovo. Neki su se obrisali, neki nisu. Izvini, ovo ne te prikriva mi, jer zato uvijek se ne vidim. Ovako. Nadamo se da vam se ovaj challenge svidio. Ako jeste, ajmo da ga lajkite. Komentarišite i prijavite se na naš kanal. Također da, sve njihove Instagram već ćemo ih ostaviti dole. I ako želite još neki ovakav video, obavezno kažite. Tako da, volimo vas puno i vidimo se. Ćao!